kao što je rečeno, dakle 13 miliona dinara je vrednost investicije u ovoj prvoj fazi. Radi se dakle, kilometar i 100 metara asfalta, negde širina puta je dakle, 4 metara, dakle negde oko 4.500 kvadratnih metara će biti pod asfaltom. Rađeno je nekoliko cevastih propusta, kanal pored puta je takođe proširen i produbljen, dakle jedna dobra saobraćajnica je u izradi. Imamo obećanja izvođača da će danas biti asfalterski radovi završeni, nakon toga ste sređivanje bankina i kao što, dakle, što je rečeno, ove investicije će biti urađena u roku i na kvalitetan način. Ostaje dakle deonica od nekih 700-800 metara, projekat za nju postoji, čuli smo da način kada je u planu da se ta investicija završi sledeće godine, time će ovaj putni pravac u potpunosti biti izgrađen.